Koliko se tribina mladih afirmisala, najbolje pokazuje jedna mala anegdota. Neko je imao potrebu da napiše iz inostranstva ili neko od naših prijatelja, sad sam ne zaboravio ko, napiše pismo tribini. Ali mi nismo, ali imao adresu i napisao je samo tribina mladih Jugoslavija. I to je stiglo tačno na našu adresu. Tribina mladih, polazeći od toga da je umetnost svevrstan dijalog umetnika sa samim sobom i sa svetom, jedan je od najznačajnijih kulturnih centara nekadašnje Jugoslavije. Otvorila je prostor za sve mlade talentovane i znatiželjne ljude, posticala njihov razvoj i na taj način učestvovala u formiranju individua koje su potom formirale decenije iza nas. Nedavno je obeležena 60-godišnjica postojanja ove institucije. Međutim, kada retrospektivno sagledamo njen razvoj, njenu prošlost i njenu sadašnjost, ne možemo da se ne zapitamo gde je tu kontinuitet i da li možemo sa pravom proslaviti ovaj rođendan ili samo živimo neki sentimentalizam prošlosti. Ona je nosila taj duh modernizacijskog i emancipatorskog u odnosu na, s jedne strane, dogmatsku misao u samoj vladajućoj partiji, a s druge strane na tu provincijalnu, palanačku samodovoljnost i zatvorenost. Ona je u tom momentu u zemlji bila verovatno jedna od najotvorenijih i najkontraverznijih kulturnih ustanova u zemlji, u celoj bivšoj Jugoslaviji. U tom smislu što je najotvorenije bila prosto raspoložena za sve umetničke inovacije od književnosti, likovne umetnosti, filma, pozorišta, muzike. Dobili smo poziv od jednog italijanskog poznatog centra za umetnost, kao neki međunarodni dan umetnosti postoji. Mi kažemo, može, šta ćemo, kažemo, mi ćemo jedan performans, ne znam šta, bit će u Katoličkoj porti. I polako sad krenemo tamo, ali gde? Na Trg slobode, da izađemo negde, da odemo s tim, nismo znali. Međutim, sjati se taj silan svet, sad mi nikad toliko publike, tu malo neki živnuli, počne malo neki maltene govor da drže, u tom dođu milicija i kaže, sram vas bilo, kaže, došli ste tu da se izmotavate slobodno bez dozvole, kaže, pa zar na Trgu slobode? Ovo je znači bilo prvo mesto gde smo dobili interesantne informacije o tome šta je kultura, kako svet stvarno izgleda i gde bismo mogli da nađemo neki next step, znači šta bismo sledeće mogli da posetimo kao mesto, kao neko oblast znanja ili koga bismo mogli da tražimo ili pratimo kao neko ljudsko biće koje je kreativno. Ja sam počeo kao posetilac i to je bio veliki doživljaj za mene, jer onda to je bila ova vreme diskusija modernizam, tradicionalizam, socijalizam, moderna poezija, Vasco Popa. I to je za mene bio jedan potpuno novi duh. Nešto što je se razlikovao od onog što sam u školi saznao, čitao, ono što u novinama ili u društvu. To je bila jedna, kako da kažem, jedna subverzivna tačka. Nije tribina bila samo mesto gde su se prikazivali problematični filmovi. To su bili isto tako filmovi koji nisu problematični, od Eisensteina, Pudovkina, svega onoga i sa kojima su se ljudi tada u tom medijskom konglomeratu nekako uspevali da se sretne, da podsjetimo da tada nije bilo videa, da nije bilo digitala i sve to, da je ovo bilo jedinstveno mesto gde se tako nešto u jednom edukativno-kulturološkom smislu moglo raditi. Gledajući prve filmove Živojina Pavlovića, Puriša Đorđevića ili recimo doktora Pansinija iz Zagreba, ja sam na neki način stekao utisak da je to vrsta umetničkog angažovanja koji mene lično zanima, pa sam se tek onda, znači te 62. 3. godine, upisao u kinoklub Novi Sad i u stvari napravio svoje prve u ono vreme alternativne amatarske filmove.
Ajde ljudi, uđite unutra. Evo ovde. Samo tišina, tišina da se žena ne pomoći. Ivana, Ivana, samo smo doveli za nekoliko dana ovih šest ljudi. Samo tišina da se ne probudi dete, skinite se tu. Malo dete, skinite se. Nemoj cipela, nemoj cipela, uđi u cipelama. Ivana, nema smisla, ima, dobili smo države, stanovi ljudi, nemoj našta bih upogljati. Na ulici spavamo. Tribina mladih danas nikako nije isto što je tribina mladih pre 60 godina. Ta ustanova se preimenovala, a drugo i svi principi rada su drugčiji. U ono vreme su svake 2-3 godine zamenjivani urednici novom generacijom, svežom generacijom ljudi. Niko od nas tada nije bio tu profesionalni činovnik, nego smo radili iz entuzijazma. Za klince poput mene tada, jeli, i moju generaciju, tadašnju mladu generaciju, to je bilo najizazovnije mesto u Novom Sadu. Znači, mesto gde imalo najviše smisla da odemo, a da ne presedimo pasivno, na primer, sat i po ili dva u bioskop. Ona je nastala, prvo da kažem to, kao, ili iznedrila se, bolje reći, kao tribina mladih iz nekog prethodnog oblika koji je zvao Omladinska katedra pri Narodnom univerzitetu. Postojala je, tako da kažem, jedna u Savezu komunista, komunističkoj partiji ili Savezu komunista, jedna dosta pozitivna stvar u tom smislu da se, kako bih rekao, otvori, znači, ta neka diskusija i polemika, mislim, pogotovo mladima, da se pruži mogućnost da izražavaju neka drugačija viđenja i mišljenja. Oni su se izborili za tu samostalnost i kako vreme prolazilo, ta tribina mladi imala svoj rang, svoj priznati status u Jugoslaviji. I tribina je zapravo zbog toga i osnovna. Znači, da bi se tu polemisalo i da bi se na neki način ljudi konfrontirali u nekom pozitivnom, kreativnom smislu, znači da bi kreirali neku politiku, mislim, koja bi bila na dobrobit svih i, mislim, društva. Ona je bila dosta autonomna i samostalna tada, jer partija znala da ne treba i ne može sve da kontroliše. Malo više obrazovan i daroviti i mladi svet koji se počeo u Novom Sadu okupljati i tražio da se nekako izrazi u javnom i kulturnom životu grada. To društvo koje je bilo to kod tribine, to bi, što bi rekli, danas bio otprilike neki umetnički krem. Tako da smo mi nju institucionalizovali negde u vreme kad sam ja postao njen glavni urednik, organizovali je onako kako je to u to vreme se upravljalo tim kulturnim institucijama, ali smo pustili da sve ono što je bilo najslobodarskije i najnaprednije u inicijativi, da te forme sad institucionalne to ne uguše. Bilo je vrlo uzbudljivo, za to vreme imali su neke jastuke kože na kojima smo sedeli na podu da to kao bude demokratično i određenim temama vodili rasprave. U tim raspravama učestvovali su najozbiljniji ljudi, poneki asistent ili profesor fakulteta, poneki umetnik i nešto nas klinaca koje još nismo znali šta smo, ali nam to sve bilo zanimljivo. Dovodili smo umetnike iz sveta, mislim, bio je Michelangelo Pistoletto, je bio sa predstavom, mislim, u Novom Sadu. To je jedna ovako kao komedija dell'arte u fazonu Arte Povera. Znači, Arte Povera je bila u to vreme u Italiji glavni pravac umetnosti, to je neka vrsta konceptualizma. To je nešto bilo izuzetno. Sala je bila krcata, nisu ljudi mogli da uđu. Svi su došli, i ovi koji su pljuvali po konceptualizmu, koji nisu volili koncept umetnost, došli su to da gledaju. Morali smo da ponovimo predstavu još jednom i opet je bila puna. Jugoslovenski najkreativniji filmski radnici, kao što su Makavejev, Živojin Pavlović, Puriša Đorđević, Koka Rakonjac, ili iz Zagreba, Loda Zafranović, tako da je, oni su bili u fazi da iz nekog svog eksperimentalnog i amaterskog filmske prakse prelaze u profesionalnu kinematografiju
i Tribina mladih je bila jedno od mesta gde su zapravo oni imali svoje prve prezentacije. Moram da kažem da sam bio impresioniran kao potonji ministar kulture. Koja su to imena tu bila iz Beograda, iz Novog Sada, iz drugih sredina u Srbiji i van Srbije? Mi smo napravili od Tribine u stvari gradsku komunu. Praktično Tribina je bila otvorena 24 sata, znači nije se uopšte zatvarala. Uveli smo razne posebne programe, mislim, znači, koji su paralelno išli, filmski program, imali smo parket salon, mali likovni salon, levi hall, gde se puštala avangardna i džez muzika, ležalo se na velikim ovim ceradama koje su bile ispunjene sa sunđerima. Ono što su bili naši problemi tada kao ljudi koji su radili na Tribini mladi su bili indukovani koliko politikom, toliko željom naših kolega, takođe mladih, da osvoji isti taj položaj. Jedini ko, ljudi koji su nas podržavali iz te garde starih, mislim iz tog, su Bogdanka i Dejan Poznanović. Znači oni su bili na našoj strani i oni su nas u stvari na neki način i edukovali. Tribina je bila podsticaj za dve druge nove inicijative, izuzetno značajne za kulturni razvoj i zemlje u celini i moje generacije i tih generacija mladih posle i pre moje. Inicijator Polja, časopisa koji je dugo bio jedan od izrazito modernih časopisa na jugoslovenskoj, na sceni jugoslovenske periodike. Pa posle zajedno sa pojima u simpozijom gde sam već bio član redakcije i to je bilo značajno da dva časopisa, jedan na srpskom, drugi na mađarskom, oni su veoma dobro sarađivali i mladi pisci, mladi intelektualci su se razvili u tom duhu da se upozna, ja mislim da je to bio jedan ogroman kulturni kapital. I organizovali smo nekoliko puta stražilovske susrete. Mladi ljudi iz čitave Jugoslavije su se skupljali, ne znam koliko je to trajalo, obično nedelju dana, i tu su se iznosilo razna mišljenja, viđenja nekih pojava i tako dalje. To je bilo jako nešto izuzetno dobro i pozitivno. Skup mladih intelektualaca iz cele zemlje, gde su se baš raspravljala pitanja kulturne politike i pozicioniranja mlade generacije. Tu su dolazili takođe definitivno najzanimljiviji, najkreativniji ljudi iz cele zemlje i imali jedan prostor slobodne diskusije. Okupljali smo ih na vrlo ozbiljne političke debate, na političke teme sa izrazito kritičkih pozicija u odnosu na društvo. Pojavile su se neke kritike koje su bile, tako da kažem, neprihvatljive za Savez komunista. To je takozvana kritika svega postojećeg. Kad govorimo o prošlim vremenima, mi govorimo uvek sa izvesnom dozom sentimentalizma i romantičnog, na neki način, potiskivanja svih konfliktnih situacija u drugi plan. Ta umetnost nije bila u nekom smislu, što se politike tiče, provokativna, mislim, nešto posebno. Tek kasnije počeli su da se pojavljuju neki radovi koji su, znači, imali političke implikacije i koje su, znači, tako da kažem, čačkale nešto i to je onda postalo opasno. Niko nije formalno bio osuđivan zbog toga što je radio na Tribini mladi kao urednik ili ne znam šta. Slavko Bogdanović je imao jedan rad gde je po imenci navodio sve nacionalnosti, ono Srbi, Hrvati, Slovenci, i rekao je, to je kao neka pesma, rekao je u toj pesmi šta oni već rade, sad da ne kažem. Moje dvojica kolega, Miroslav Mandić i Slavko Bogdanović, bez nekog opipljivog razloga osuđeni za primer i proveli grozne godine što u zatvoru, što u vojsci, sa stigmom nekoga
koji je bio državni neprijatelj. Tur Slavko Bogdanović zbog pesme Tribina Underground Novi Sad, ovaj Novi Sad, a Miroslav Mandić zbog pesme o filmu, to je ovaj, u stvari nešto, neka, to je u stvari neki tekst o filmu Sutjeska, gde se spominje Tito i šta znam, neka Titova slika, i to nisi smeo uopšte to da spomeneš, mislim, ovaj, da dirneš u ovaj. Sad zamislite ljude od 20 godina koji se bave umetnošću, pa dođe neko ambiciozan, kao na primjer, kaže to su državni neprijatelji. I onda posle 30 godina sretneš nekog, pa ti on kaže, znaš šta, tako je vreme bilo, razumeš, izvini, to je normalno. Mladost je lepa, mladost je lepa, divna već priža. Srećni smo sada, pevajmo skupa, divnu mladosti. Novi Sad je tada u jednoj državnoj politici bio grad u kome su stvorene vrlo snažne institucije na slovačkom, rumunskom, mađarskom i rusinskom jeziku, dakle na jezicima nacionalnih manjina, kako smo mi ono vreme govorili, narodnosti u Vojvodini, koje su praktično u jednom periodu, možda je to baš bio period od kraja 50-ih do kraja 60-ih godina, bile među najvibrantnijim kulturnim ustanovama na tim jezicima u celom svetu. Unutar cele tribine je jedna manjinska redakcija koja je isto tako radila profesionalno kao sve druge. Mi svi na tribini, čitavo to naše društvo, suštinski mi smo bili svi opredeljeni, mi smo bili u stvari Jugosloveni. To je bilo vreme ono kako se u novosadskoj javnosti tumačilo velikog raskola, kada je moja generacija jednostavno došla ovde na zgarište koje je tada Tribina mladih u tom momentu predstavljala, bukvalno zato što je bila eliminisana cijela jedna generacija urednika i saradnika nekadašnje Tribine mladih. Sledeće generacije došle iz Saveza omladine iz komiteta. To nisu bili ljudi koji su došli sa ulice, tu kao publika, pa im se dopalo da nešto vide, nauče i tako. Znači, nisu bili loši ljudi. Naprotiv, neki od njih su tu dobre stvari odradili, neki su bili bezveznjaci. Oni su došli s jednim drugim setom pravila koje su postavili, šta treba da bude kultura za mlade, ne bude program da si sad izvodiš neki performans, što je bilo, nego dođe profesor univerziteta, odličan. Inače, često skine sat, pogleda, stavi sat, gleda, 45 minuta priča, onda on čovek kaže, ima li neko nešto, neko pitanje? Neko postavi pitanje, ovaj odgovori, aj zdravo, idemo kući, svi mirni, svi veseli, ništa s njim ni dogodilo. Dan danas Novi Sad ima kulturni centar koji u svom sastavu ima i redakcije za književnost, i za scenske umetnosti, i za likovne umetnosti, i za film, i za muziku. Baš zato što je nasledio tu široko pojasnost Tribine mladih. Nema više programa na jezicima manjine. Nekada je bar u 60-im pa i u 70-im godinama, pa još i 80-im bilo programa, redovnog programa na mađarskom jeziku svake nedelje, svake srede, ako se ne varam, jeste svake srede. Danas toga nema, ja to ne osjećam, ne vidim i ne znam razloga zašto je ukinuto. Kulturni identitet nije nacionalni identitet, to je razlika, mislim, znači to se mora odvajati. Ljudi se plaše da će izgubiti kulturni, neće izgubiti kulturni identitet nikada, to je zabluda. Nacionalni mogu da izgube, međutim baš dešava se nešto drugo. Nacionalni se čuva, a kulturnog identiteta se odriču. Kulturni centar je danas avangarda
u preispitivanju marksističkog shvatanja kulture kao apsolutizma jedne partije, jedne misli i jedne ideologije. Danas je drugo vreme, mi živimo taj postmodernizam i mi smo živjeli u moderno doba kad je avangardnost nešto značila. Danas je avangardnost ne znači ništa. Odlažu kosu za zid i zelene boce, uzimam dobar cur, reča peska. Njome sada rukovode snage koje su upravo nazadnije od onog nazadnja što s kojim smo se mi borili. Postoje čestiti i časni ljudi koji su ostali u toj instituciji i koji naravno prosto ne mogu da ne urade i neke dobre stvari. Ali ono što se zove ideja vodilja, onih koji njome upravljaju i koji nju finansiraju, to zaudara ne na tamjan, nego na najreakcionarniju justinijanovsko nikolajevićsku ideologiju i svetosavlje u najreakcionarnijem smislu toga pojma. Még érintetlen aspirinnel fogok áldozni ott a helyszínen. U prvoj godini mog mandata mi smo imali 760% više aktivnosti naših građana u kulturnom centru nego u istom periodu prethodne godine. Filmska produkcija 60. godina u Novom Sadu, kad su bili napravljeni antologijski filmovi ovdje u srednjem Novog Sada, kakav je recimo Sveti Pesok Sak Miroslava Antića ili Doručak sa đavom Miroslava Antića ili VR Misterija organizma Makavejeva, pa čak i moj film Rani radovi. Jel imate možda slučajno takva tri naslova u posljednjih 10 ili 20 godina koji će predstavljati ovu zemlju po celom svetu, mislim i u istoriji kinematografije? Nemate. Zašto? Umetnost je marginalizowana. Mislim, umetnost nema više nikakvog uticaja na društvo. Mi smo sada otvoreni zaista za sve, dok... Mada, uvek je lepo ako ima prilike nešto proslaviti, jel' je? Mladost je lepa, mladost je lepa.